Ide ko da igra šare, United Fon se prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati. Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu Fudbalskog kluba Rad. Moj sagovornik, šef stručnog štaba, Branko Miljačić. Pre nego što se okrenemo u nastavku prvenstva, bilo bi poželjno osvrnuti se na ono što je do sada učinjeno. Protekla su 4 kola, raspored nije bio ni malo lak, kad se sve sumira, kakvi su utisci? Pre svega, dobar dan svima. Što se tiče prva 4 kola, rezultatski moramo da budemo potpuno nezadovoljni. Nažalost, nismo uspeli da uzmemo ni jedan bod, imali smo jako težak raspored, ali opet mislim da smo od 4 utakmice u 3 bili u igri da uzmemo bodove. Nažalost, nismo uspeli, to pre svega možemo da pripišemo našoj neiskusnoj i jako mladoj ekipi i možda u tom momentu suženom izboru igrača. Krivo mi je zato što smo i moji saradnici i ja u stručnom štabu i naša mlada ekipa uložili smo jako veliki napor u ta 4 kola i u pripremnom periodu i opet čvrsto verujem da će nas Bog nagraditi u nastavku prvenstva i da će nam se neke propuštene prilike da uzmemo bodove vratiti kad nam to bude trebalo. Prvenstvo je jako dugo, moramo da podignemo glavu, da nastavimo dalje i već sada u sledećoj utakmici da probamo da uzmemo prve bodove u prvenstvu. Upravo to, u nedelju igra se utakmica protiv Lučanske mladosti 23. avgusta. Kakva su očekivanja za duel? Igramo protiv jedne jako iskusne ekipe koja godinama ne menja stil igre, koja je poznata po tome da je izuzetno, što se kaže, domaćinska ekipa koja jako ih je teško pobediti tamo i uzeti bodove, ali opet ništa nije nemoguće. Za razliku od prethodna 4 kola, sada više nemamo problem sa registracijom ovih 5 novih igrača koji su došli, tako da shodno tome u sastavljanju tima imaću veći izbor igrača i za razliku od prethodnih utakmica mislim da ćemo biti čvršći. E sada, opet ponavljam, idemo jako teškom protivniku u goste, mi nismo u situaciji nikome da pretimo, ali nećemo se predati sigurno i daćemo sve od sebe da odigramo što bolje u Lučanima i pre svega da uzmemo bodove tamo. Hvala šefe i puno sreće. Hvala vam. Ide ko da igra šare, United Fon se prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati.